Pozdrav svima ljudi, s vama je Zumplayer i mi danas igramo Minecraft preživljavanje. Ne znam koja je ovo verzija, ali samo znam da je preživljavanje Tekit preživljavanje. Šalim se, ne. Nećemo da uzmemo dijamante. Krećemo ljudi, Tekit preživljavanje. Onaj svijet nekako izbrisao sam ga ljudi, ali nema veze. Tekit, krećemo epizodu 1 Tekit preživljavanje. Ete, gore imamo mapicu, minimap. Samo ne znam kako biše na G. Sad ću da bišem na G, na F, na H, Z, T, J, C, V. Jedno dugme je za paljenje, kako se zove, nečeg. Na CTRL se ne trči brzo, nego samo... Malo mi baguje. Na CTRL se... kako kažem, zoomira. Tekit, ljudi, učinimo Tekit. Prvi put u našem kanalu neki mod, to je Tekit. Idemo sad ubijemo ove krave ovdje. Ušte mi baguje, nemam Optifine na ovoj verziji. Jednostavno samo sam ušao pa koja god da je verzija. Nisam gledao. Samo se mi malo baguje. Sad ću da pokupim ove ovce ovdje pa ću da vidim šta ćemo dalje. Ajde. Ljudi, ubio sam krave i pao mikrofon upravo. Ali nema veze. Na minimapi vidim tamo upravo negdje neku stvar i sad ćemo napravimo kram. Vidite ljudi, ovo ima neke puške, gledam ja. Nema veze, ljudi, Tekit preživljavanje, ovo sam dugo čekao, neki mod instaliram. Ljudi, sad sam proverio verzije 1.2.5, ali nema veze, Tekit ljudi preživljavanje, na njega se ne zameram i da je verzija 1.1. Ali nema veze ljudi, što je ovako slaba verzija, zato što ima mnogo ruda. Bolje čak od 1.9, da priznam, 1.9.4 preživljavanje. To ovce, ljudi, našli smo i ovce, znači nećemo spavati, nećemo biti pod vedre noći, ljudi, spavat ćemo, ali puno vam se izvinjavam zbog toga što nisam nastavio na preživljavanje, nekako i meni sad puno žao. Sad ću ja da ubijem ovce pa ću da se vratim zato što mi baguje, znate, a do sljedeće epizode ću da sredim već ovo naše preživljavanje. Ubio sam ovce i došao sam iza ugla i onda sam primetio ovdje ugalj. On će nam biti potreban za baklje koje ćemo napraviti. Za rude ćemo vidjeti u sljedećoj epizodi. U ovoj nećemo nešto mnogo, samo sam htio da vam kažem da sam instalirao Tekit. Ljudi, to je premoćno, znači Tekit prvi put u životu igram. Pa mislim, to je stvarno veliki, ovo kako da kažem, uspjeh na našem kanalu, snimamo mod. Da ljudi, nisam vam rekao, 20 subscribera imamo. Da, 20 suba, 20 freaking suba, ljudi, hvala vam, puno vam hvala. Nisam ni verovao da ćemo stići do 19 i tu smo stali nekako malo duže vreme, pa onda, ne, na 18 smo stali duže vreme, pa sam onda jutros vidio, opa, 19, to je solido. I onda danas vratio sam iz škole, pogledao ja subove, 20 suba ljudi, ovo je kao nešto za 20 suba, kao neko novo preživljavanje, 1.9, mislim Tekit preživljavanje je novo, to je za ovo kako se zove, to je za 20 suba. A da, primetio sam da se nešto mnogo brže troše ove drvene stvari u ovom Tekit preživljavanju ili možda pošto 1.2.5 verzije, ali nema veze ljudi Tekit preživljavanje. Vidite da imamo mapu gore i sad smo mi trenutno, piše nam u kom smo biomu, ali ne znam ja to da vidim, nema veze, imamo 25 uglja, to je veoma dobro, mislim nije 25, 26, 27, 28, 28 uglja imamo, tako, 29, ako čujete možda lupanje trave, to niko nije ušao, vidite, čekaj, aha, ne, ovdje zoom, znači imamo i zoom, čekaj nismo, 30 uglja, nadam se da imamo tačno, da ne moram da kopam, eto,
30 suba. Sad ću da vidim gdje ću da pravim kuću. Hop, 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 hop. Tu sam 4 vune, ali šteta u ovom preživljavanju. Ovce neće davati hranu, samo će davati kokoš, svinje, znate ko će davati, pošto neće ovce. Ovce daju rit, onaj kao nepečeni meso, ono kako se zove. Znate već. Ovce su počele da daju u 1.8. To je ovo, dobro. Sad ćemo malo da iskopamo. 5 minuta već rekli, nema veze. Sad ćemo mi da napravimo od svega ovog stikove. Da napravimo kramp. Ovo. Od čega li je ovo? Bonsa helmet. Što bi to volio sad onako da uzmem, ali ne sme ljudi, nećemo da varamo. Hoćemo pošteno da igramo ovaj tekit. Da počnemo normalno, a ja ću malo da se posle ovog videa zezam na kreativu sa tekit modom, pošto ga nisam igrao nikad. Igrao sam Lucky Block mod, ja sam ga skinuo sam onaj backpack mod. Svake modove sam imao, samo tekit nisam imao. Koliko imamo 31 kamen, dobro, solidno. Skupit ćemo malo kamena i da završimo tu epizodu tamo na livadi, a u sljedećoj epizodi ćemo praviti kuću, prvu kuću, nakon tekit preživljavanju. Samo što sam ja malo navikao na TTRL da trčim brže. To ću ja da proverim posle epizode kako se to radi, ja ću da vidim ono to dešavanje. Ljudi, ja sam pokupio crafting table, idemo sad na livadi. 7 minuta na livadi ćemo blizu, ne, znam, ovo je cvet indigo flower, ja mislim nije, mislim nego yes indigo flower. Indigo flower, a od nje se indigo blue. Indigo dye, od indigo dye, ne, ništa, ja sam mislio da se od indigo dye indigo blue, ali ne veze, pogrešio sam. Slučajno sam zastavio klip, ajmo da spavamo. Da spavamo, ko zna kakva se čudovi što pojavljuje na tekitu, ja mislim da se isto pojavljuje. Ajmo da odspavamo tu noć, ajmo dok nije skoro spala da postavimo i ovo, sad možemo sigurno dobro. Napravimo peć i ispečemo u hranu, da jedem. Napravimo peć, ljudi, to je to. Ne znam šta više u prvoj epizodi da radimo, kuću, ništa ne pravimo u ovoj epizodi, ali nema veze, počeli smo novo preživljavanje. I ljudi, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela, ako jeste, ostavite like, share, komentar, subscribe. I samo nešto, ostavite like, share, komentar, subscribe. U sljedeće epizode, goodbye!